Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Pošto je danas rođendan moje drugarici Olgi, rešila sam da vam pokažem šta ću ja to pokloniti njoj za rođendan. Kesa u kojoj se nalazi poklon izgleda ovako i na njoj piše Happy Birthday. Sada ću vam pokazati šta se nalazi unutra. Prvo ću vam pokazati ovu predivnu narukvicu. Na trakici se nalazi jedna kockica na kojoj je slovo O. Super mi je ovo što piše borbena, živahna, tvrdoglava, radoznala, jer baš to opisuje Olgu. Zatim kupila sam joj ovaj dezodorans. Ovo je fat dezodorans i miriše na lubenicu. Zatim ova četkica za šminkanje. Moram da naglasim da se mi našminkamo, ali volimo da skupljamo sve ove stvari. Pogledajte kako je super ova četkica, zlatna je, sa gornje strane ima ljubičasto, zatim roze, a ovdje belo, a ima i sa donje strane. Zatim tu je ovaj presladak jastuk emoji sa ovim srcima i mnogo mi se dopada, mnogo je sladak. Sada ide jedan predivan duks, on je bio sa crnim detaljima i meni se dopada, nadam se da će se dopasti i njoj. Sve je ovo super, lepe su stvari i to, ali ovo nisam ja napravila, a želim da i napravim nešto što je lično od mene, tako da sam rešila da i napravim jednu čestitku. Nadam se da vam se
dopao. Ako jeste, lajkujte ga i subscribe-ajte se na moj kanal ukoliko niste. A ja sad idem da se spremam za rođendan, da ne zakasnim.